U odnosu na 2018. godinu, ove godine je izdvojeno znatno više sredstava novčanih i ukupno je taj iznos oko 4,8 milijarde dinara. 4 milijarde je odvojeno iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje, iz doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za slučaj nezaposlenosti. 550 miliona dinara je izdvojeno iz budžeta Republike Srbije koji je namenjen za profesionalnu rehabilitaciju i podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom, a ostali novac je direktan grant Nacionalne službe za zapošljavanje iz evropskih fondova IPA 2013. Kada se uzme u obzir da su lokalne samouprave kroz svoje lokalne akcijne planove za zapošljavanje već izdvojile sredstva i dodatni novac za aktivne mere zapošljavanja, možemo za različite programe i mere, možemo reći da kroz sufinansiranje ili tehničku podršku koju su planirali, su tokom prošle godine odvojili negde oko milijardu dinara, sada će taj novac da bude nešto malo uvećan, pa tako možemo da kažemo da kompletan novac koji je odvojen za te aktivne mere zapošljavanja, raznorazne programe, raznorazne obuke, prekvalifikacije, dokvalifikacije itd. će iznositi ove godine oko 6 milijardi dinara. Rekao bih da smo tokom 2018. godine imali budžet, filijala Nacionalne službe imala budžet oko 72 miliona dinara, da su lokalne samouprave kroz svoje lapsove tokom prošle godine odvojile oko 35,5 miliona dinara. Što se tiče našeg budžeta, kroz naš budžet mi smo obuhvatili oko 500 nezaposlenih lica kroz različite programe i mere, a sredstvima lokalnih akcijnih planova lokalne samouprave su obuhvatile oko 200 nezaposlenih lica, što je ukupno 2018. oko 700 ljudi koji su prošli ili su se zaposlili ili kroz različite obuke i tako dalje. Ove godine će budžet filijale Pirot da bude nešto veći, bit će nešto preko 80 miliona dinara. Lokalne samouprave su već odvojile sredstva i ona su za 7,5 miliona veća, to je 42 miliona dinara. Kada sve to pogledamo, možemo da kažemo da nam to na neki način garantuje obuhvat nezaposlenih lica kroz različite programe i mere od oko 1000 lica. Na kraju bih rekao da je cilj naše države, resornog ministarstva, Nacionalne službe za zapošljavanje, da kraj 2019. godine sačekamo sa jednocifrenom stopom nezaposlenosti. Mi smo kraj 2018. dočekali sa stopom nezaposlenosti od 11,3%. Nadamo se da ćemo ove ciljeve ispuniti. Taj cilj je na neki način i naš cilj filijale Pirot.